Izvinite da vas pitam, jeste bili juče ovde? Ne. Ne. Kakva je juče bila Nišava? Pa ne znam, najvjerojatnije puška. Prepodne je bilo puno kurito, a posle ja kad je zađeo... On je bio. Aha, evo, je li ovo sad Nišavska voda? Sad ću dođem kod vas. Je li ovo sad Nišavska voda ili... Da, Nišavska. Nišavska. Dobro. Ajde, neka se sreća. Vi ste bili juče? Pa tek predvečer, oko pola šest sam bio izašao. Nije, i kako je izgledala Nišava? Ovaj vodostaj je bio oko pola šest, šest. A prepodne je bilo puno ono korito, pa gore do... A oko dva? Pa oko, to je oko 12, jedan bilo. A posle oko pola šest je bio čisto ono da prošetio. Pa onda su zaustavili? Već su bili tu na mostu i vatrogasci i dvoje ljudi dole još je zakazili da čakljama su bacali čakljama. A već su tad bili i ovi? Da, da, iznad mosta odmah. Da, u... I do mraka su, kažu? No, pa ne znam kasnije do kad su ostali, ali ja ono je malu šetnju gore dole, ali vidim još narod ima. E, tek posle, znači pola sedam možda, ovaj džip sa čamcem ode tu dole prema malom mostu i onda su tu valjda dolazili da. U ovom delu. Vaše iskustvo šta kaže, je li ovo Nišavska voda ili ima dodatak? Mislim da je ovo samo Nišava, nema od... Topi se od ozgo. Nije to elektrane, nije to tamo. Nije mutna? Nije. Vremenski uslovi su takve. Tako je, da. I najviše isto. Dobro, hvala vam lepo. Volim. Sve najbolje. Kako se zovete? Dragan. Hvala.